Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Anđela. A ja sam Pavle. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Ukrštene reči su veoma zabavne i za decu i idealne su za putovanje. Fado muzika je u poslednje vreme postala veoma popularna. I ovog petka vas informišemo o repertoaru pozorišta i bioskopa. Postoje mnoge zabavne igre sa rečima, a za decu posebno korisne mogu da budu i ukrštene reči. Ja mnogo volim igre sa rečima. Generalno, ja volim sve igre, i sa rečima i bez njih. Znam, ali ukrštene reči su mnogo korisne za leto i putovanja, a pritom razvijaju detetu memoriju i koncentraciju. Ja nemam nikakav problem sa memorijom, tako da to ne moraš da mi pričaš. Pa nisam ni pričao tebi, nego našim gledalcima. A što nisi pričao meni? Da li nas dvoje nešto ne razgovaramo? Da li smo se posvađali? Nismo se posvađali, Anđela, nego se vesti govore gledalcima. Naprimer, gledalci bi trebali da znaju da sledi prilog o fado muzici. A što samo gledalci? Što ne mogu i ja to da znam? Pa ako znaju gledalci, znaš i ti. Ne kažem ja to krišom, nego javno da čuju svi. Opa, znači ja sam za tebe svi. Jer smo dokle došli, Pavle? Brzo si se ti osilio, dečko, znaš? Došli smo da naučimo šta je to fado muzika. Sa nama je Bojana. Fado muzika je portugalska tradicionalna muzika, zabeležena je početkom 19. veka i prvo su izvodili siromašni slojevi stanovništva. Kažu da ona najviše opeva tugu, bol, čežnju, dakle jedna muzika o melanholiji. Da li je fado muzika povezana sa našom tradicionalnom muzikom? Fado je sličan našoj tradicionalnoj gradskoj muzici, sevdalinkama, koje takođe u svom opusu i u svojoj tematici imaju čežnju, patnju, bol. Da li možete nešto da nam otpevate? Mio fado, mio fado, mio fado, mio fado, mio fado. Hvala Bojana, bilo je prelepo. Za Mali dnevnik, Gala, studio. Uvek bi trebalo da znate šta je na repertoaru bioskopa i pozorišta, da biste lakše planirali svoje slobodno vreme. Samo da proverim, kome sad to govoriš, meni ili gledalcima? Imam utisak da neće valjati šta god da ti kažem, ali recimo govorim i gledalcima i tebi. Ne bi nikoga da izdvajam. Moja Anđela, prvo si bila svi, a sad si postala i niko. Koliko vi mladi ne poštujete starije, pa to je strašno. Potpuno je normalno što tokom leta svi razmišljaju o moru, kupanju, izležavanju, putovanjima i svakoj drugoj vrsti odmora i opuštanja. Ali ne zaboravite da možete da se opustite uz neki dobar film ili pozorišnu predstavu. Mi vam preporučujemo nekoliko animiranih filmova namenjenih najmlađoj publici. Automobili 3, Grozan ja 3 i Mali šef. A ako ipak više volite spektakle sa mnogo specijalnih efekata, sigurno će vas oduševiti novi nastavak dobro poznate priče o Spider-Manu. Uživajte! Za kraj nedelje radimo trebušnjake, ali za ove trebušnjake vam treba pomoć drugara. Kreni, Sergej! Znam da svu decu zanima kakvo će biti vreme tokom raspusta. Pravo da vam kažem, i mene to zanima. Pa ako neko od vas to sazna, neka mi obavezno javi. I danas ćemo vam, kao i svakog petka, poželiti lep vikend. Molim te, ne govori u moje ime, nego samo u svoje. Dobro, evo ti reci sama šta god želiš. Nemam ništa protiv. Dragi gledalci, danas, kao i svakog petka, ćemo vam poželiti lep vikend. Vidiš kako to bolje zvuči kada neko kaže to sa iskustvom? Vidim, nemam šta da kažem. Zdravo!